U današnjoj epizodi vodimo vas na otvaranje Beogradske nedelje mode pod parolom Produži život, obuj u crveno. Koncept je jednostavan i snažan. Plamene haljine nose poznate žene i na taj način šalju snažnu poruku o značaju transplantacije i doniranja organa. Hemofarm fondacija i Ministarstvo zdravlja već nekoliko godina zajedničkim naporima trude se da donatorstvo organa postave kao temu najvišeg društvenog i javnog značaja. Teže je razbiti predrasude nego atome, govorio je Einstein. Zato smo mi, u nekoj vrsti pobune, protiv predrasuda i stereotipa koji prate ovu temu, poručuju nam iz fondacije Hemofarm, koji su izabrali pravu boju pobune, crvenu, ali i boju koja znači život. Iskoristili smo priliku da vidimo i kakva je ljubavna statistika slavnih dama, koliko puta dnevno čuju, a koliko puta kažu volim te. Duška, izgledaš kao $1.000.000. Mislim, to je kriva Ines Janković koja je manekenki dala haljinu. Mislim, a meni je uvukla u ovo. Reci mi, molim te, ovde smo lepim povodom, em što se otvara nedelja mode, dakle u pitanju je ljubav i moda, em što smo tu da nekako razbijemo predrasude o donaciji organa, pa mi reci, jesi ti razmišljala na tu temu donatorstva? Apsolutno sam potpisala tu karticu pre 10 dana i jako mi je drago da se o tome priča i bez obzira što ova revija posvećena modi i svi smo u crvenom, ali mislim da se Srbi strašno boje da pričaju o tome, a kamoli da učestvuju tako u nečemu. Tako da mislim da 60 žena, 30 koje svi poznaju i 30 manekenki će ipak skrenuti pažnju na kraju svojom crvenom bojom, da ljudi malo krenu da razmišljaju na drugi način. Na kraju ima i toliko filmova koji su romantične melodrame, ali opet ohrabruju da ljudi urade tako neku stvar. Crveno ti je asocijacija na što? Na meni uvek na strast i na Campari, ne znam zašto. To je prvo piće koje sam probala kao tinejdžerka i onda mi uvek to crveno onako kao taj led koji je onako, ali velike, one odvaljene kocke leda i taj Campari. Moram da te pitam, današnja tema naše epizode je koliko puta često čujemo, a koliko puta često kažemo volim te dnevno, pa kakva je tvoja statistika? Nisam baš na dnevnoj bazi, ali nisam loša. Tako da, mislim, ranije sam to češće govorila i onda je se ispostavljalo da kao to nije dobro za vezu, tako da ja sada to krećem, ali vrlo često prijateljicama. I mislim da smo svi krenuli da šaljemo te ukratko, taj moj jezik nam je pomogao, jer smo ranije, bez obzira koliko smo bili romantičniji bez toga, ali smo teže, to ovako je mnogo lakše pritisnuti. Samo jedan znak pritisneš i to je sasvim dovoljno. Ovde smo da promovišemo i da skinemo malo taj tabu sa te teme, dakle u pitanju je donatorstvo organa, pa si ti razmišljala možda da potpišeš donorsku karticu? Znaš što reći najiskrenije? Kad god je priča o tome, što vrlo ima poentu, kad god se govori o tome, ja uvek stavim prst na čelo i međutim te priče kratko traju. I ti čim prođe, na primjer, ovo veče, ti već sutra imaš gomilu nekih svojih tekućih stvari, da ne kažem problema, ali prosto životnih, ujutru se probudiš, imaš da odeš ovamo, odeš onamo, sve obaveze i ti to zaboraviš, jednostavno. Malo ljudi će sledećeg dana baš da ode i da potpiše donatorsku karticu. I o tome sam baš malo prerazmišljala kad sam čitala o svemu. Svaki put mi je to fenomenalna ideja koja se nikada ne realizuje i mislim da jako malo znamo o svemu tome. Dobro, zato služe ovakve talice koje su posvećene tome. Donorska kartica je jako važna zato što to pokreće, ona sama po sebi ništa ne znači, ona samo pokreće tu priču unutar porodice, ali bez pristanka porodice ne može ništa da se desi, a divan je način da se nekom produži život. Sad, druga tema talije danas jeste koliko puta dnevno kažeš, a koliko puta čuješ volim te i kakva ti je statistika?
ja sam užasno ljigava po tom pitanju. Ja kažem bezbroj puta i čujem još više. Što deci, što od onima koji me okružuju, što voljenoj osobi, drugaricama. Mislim, ja sam stvarno od onih ljudi koji će se probuditi i poslati drugarici koju nisam videla, čula 5 dana, 10, samo ti kažem da te volim. I uvek ima i ono i ja tebe. Sad onda je tu kao da to baš ne postane zašto stalno, kad sam volim te i ja tebe, onda to već gubi smisao, ali jako mnogo puta čujem i to je divno i to je super isto kao što bi za bilo kakvu pohvalu, znaš, neko ti kaže, super izgledaš, kako si, jel si dobro, znaš, da pohvališ nekoga, uvek sam za to, reci nekome nešto lepo, ako nemaš nešto lepo da kažeš, onda ćuti. Tako da, poštujući tuđu ličnost, ne da lažući nekoga, tako da ja uvek poštujem druge ljude, uvek im kažem da ih volim i uvek pohvalim nešto što mi se dopada njima, kao što ti izgledaš, kao uvek fantastično. Divno, evo mi je koleginica crveno-crna. Vidi kako smo se uklopile. Reci mi, na šta tebe podsjeća crvena? Nemoj da bežiš, sedi, stani. Makar ovako da se lepo slikamo. Na šta te podsjeća crvena? Zvezda. Na šta tebe podsjeća crvena boja? Pa na sreću, verovatno, ne znam. Ne pada mi na pamet neka druga asocijacija. Koliko si lepa, čoveče, čije je to? Ja večeras nosim Marka Mitanovskog. Dobro, make-up je radio. Mina Abramović, a za frizuru je bila zadužena Đuka. Fantastično, izgledaš... Ova revija večera za mene jedan divan eskapizam. Eskapizam jača organizam. Ti ćeš, Mileno, biti dobra sagovornica. Mi smo ovde jednim lepim povodom, a to je što skidamo tabu ili paučinu s očiju i što promovišemo doniranje organa. Pa jesi ti razmišljala možda o donorskoj kartici? Naravno da jesam i planiram da to uradim anytime soon i nadam se da će, to si dobro rekla, da se skine paučina sa očiju, se shvati da to nije bauk, da je to nešto što moramo da uradimo svi, da je to prosto za dobrobit čovečanstva, ne zvuči kao fraza, nego istina. I ovakve akcije samo mogu da pomognu. Znači, to je ništa, odete, potpišete karticu, uradite, spasete možda jednog čoveka, samim tim ceo svet. Tako je, važno je da se o tome prosto priča u porodici, jer donorska kartica bez porodice ne znači ništa, tako da nije loše ponekad uvesti u porodične razgovore i tu temu. Jeste, ja apsolutno sam za to. Porodica, prijatelji, komšije, kolege, tako moramo da, mislim, dosta se ćutalo na tu temu, dosta se to guralo pod tepih i smatralo da je to nešto usput i ko baš hoće, neko ko možda nije sam svoj, pa tamo nešto potpisuje, a zapravo to je upravo to, da spasemo svet. Produžimo život. Moram da te pitam, tema Talije je koliko puta dnevno čuješ volim te, koliko puta dnevno kažeš volim te, pa kakva ti je statistika? Meni je velika. Ja volim. Volim da volim i volim da kažem da volim. I moja druga polovina to isto voli. Sad, pitanje je da li je to elektronska forma, da li je verbalno, da li je tako neki znak pažnje, ali volimo da govorimo. Verbalni smo i nekako je lepo. I crvena te... Crvena, mislim da smo možda malo infantilni u tome, ali eto, i u ovim godinama divno reći volim te i govorite ljudi, volim te svojim dragim ljudima. Sad crvena, da, to smo... nego James Joyce rekao da ljubav voli da slavi ljubav, tako da ljubav voli da se veliča, da joj se tepa. Kaže, jeste, ne od viška, ne boli glava, pa ni u tome. Divno je uopšte znati da smo u mogućnosti da nekome jednoga dana udaknemo život kada nas više ne bude bilo tu. A jedan od načina da pokažemo koliko volimo život je upravo da ga produžimo nekom. Da, tačno. A reci mi koliko puta ti dnevno čuješ, a koliko puta dnevno kažeš volim te? Pa, pošto radim svoju emisiju koja se zove Volim te, onda to kažem svakoga dana, ovako svima, ali privatno moram priznati da sam nekako vremenom, godinama dobila veću hrabrost za izgovaranje te rečenice nego što sam imala ranije. Iako sam mislila kada sam bila mlađa da će, valjda zbog razočarenja u životu, zbog raznih događaja, neuspelih u ljubavi, uspešnih ljubavi, to možda biti i teže, međutim, eto, dogodilo se nekako da su me sva ta iskustva naučila tome da budem još hrabrije i da još brže i lakše kažem volim te. Dobro, i za kraj, na šta te podsjeća crvena, črvena?
Pa kada bih na prvu loptu odgovarala, prvo zaista na što bi me podsjetilo jeste strast. Ali kada malo bolje razmislim, crvena boja me podsjeća i na crvene obraze kada sam bila devojčica pri nekom malom blamu ili saznanju da mi se neko dopada. U svakom slučaju crvena boja uvek ima veze sa ljubavlju. A reci mi, jel sad umeš da pocrveniš? Umem, kako da ne. Da. Pa sad se preispitujem da li sam sve rekla kako treba, pa sam možda već crvena. Nije to samo rumenilo. Nije, to je samo mali stres pred pistu. Srećno. Da, hvala. Koga ti nosiš? Boška, jel? I oboje smo Boško. Oboje smo Boško. Bota, bole, to dobro smisli. Odlično je smislio. Meni se sviđa, pogotovo su mi ove papirne pantalone hit. Da, to je od papira, ali meni se sviđaju cipele. Pa da, cipele su isto odlične, sve je savršeno. Nekako se osjećam dobro, iako ne volim crveno, ovo mi je sjajno. Koliko je muška moda sad uzbudljiva? Pa meni je od uvek bila. Ja sam uvek naginjala na tim, na sakoje, odela i to. Tako da je meni Boško ovo je bilo logično da će da mi napravi, samo što mi iznenadio ovom haljinom koja ide preko ovih muških pantalona. Tako da mi je dodao taj ženski tač neki. Da ne budem u odelu skroz. A ideja je bila početna da imam odelo muško. Da, pa dobro, vidiš, ti modni kreatori, Lucida ih udari, onda šta je tu? A jeste, ima i žena koja to, mislim, nekako im pristaje, ima i žena koja su lepše u haljinama, šta znam. Da, a recite mi, ste potpisali vi donorske kartice? Nismo, ja nisam. Ste razmišljali o tome? Jesam, da. Pa ja sam razmišljao, trenutka kad su me pozvali, razmišljao sam stvarno aktivno o tome. Ali uvijek mislim, pošto kao stalno ti se čini da je to daleko, onda kažeš tebi da, to ću uraditi, to ću uraditi, to planiram da uradim. Nisi svestan koliko to može da dođe iznenada. Da, ja sam prošle godine potpisala donorsku karticu i najbolji deo te priče jeste da sam u porodici morala da popričam sa porodicom, jel, o toj temi, ali tebi donorska kartica bez roditelja koji u krajnjoj instanci će o tome dati finalni sid, da, ne znači, onda odjedanput shvatiš da postoje neke teme za porodicu, onako da popričate, da se prosto suočite svi zajedno s tim. Tako da mislim da je tu u stvari bitno. Tebi donorska kartica ne znači da ćete neko kidnapovati i ukrasti ti organe zato što imaš donator. Tako je, da. Tako da nije loše ponekad tu temu pokrenuti u okviru porodice. Da, pa jeste, sad ne znam, ja sam... Apsolutno slažem se. Nismo još, ali verujem da im ne bi bilo prijetno i da im to pomenem, mislim... A vidiš, mislim da je vredno razgovora, mislim. Da, moja mama je to vrlo hladnokrvno nekako prihvatila i bila je u fazonu, ok, ako ti tako želiš. Ne, moji bi odmah pomislili zašto to pitaš sada, ili ima neki razlog, što baš sada? Zato što imamo, mislim, 3 do 6 donatora na 1.000.000 stanovnika. Znam to, da. Pa ne znam samo da li je to neka stvar odluke ili je više to neznanje, u stvari ljudi se ne bave time i u medijima stvarno sad ovo sad što pričamo ovde, to će možda nešto značiti. Ne samo mi, nego kad bi se više pričalo o tome, mislim da bi više ljudi odlučilo da uradi to. Mislim da samo nije tema koja je u medijima bila dovoljno zastupljena. Tako je, slažem se, da. Devojke, ovo može da traje večno. Ovo vam je već 17. po redu. Mi smo stara generacija, pa nam ovaj selfie baš ne ide od ruke, ali dobro. Ja ću se slikati. Koliko puta dnevno kažete volim te, a koliko puta čujete volim te, pa je li u proporciji? Ja sam teška, užasno sam emotivna, ali teška sam na rečima, tako da retko kad kažem volim te. Mislim da svi treba da znaju šta ja mislim, ali mislim da treba i onda se uvek pokajem. Ali mislim da svi treba što više da pričamo i da pre svega pokažemo ljubav, da se ne bi imali neku kasnije grižu savesti ili kajanje. Meni je to mnogo lakše, pošto imam 3 dece i to volim te ide dosta često, a meni se onda 3 put više vraća. Dobro si ti to smislila. Smislila, da. Aplauz. Ja da ne ponavljam Vesnu, imam jednu ćerku, ali jako često to čujem i naravno uzvratim, ne samo njoj. Dobro, devojke, da, mislim, vi nemate tremu za izlazak na pistu, tako da... Znaš što? Pa da ti kažem, odgovornost je velika, nismo već duže vreme stale na tu pistu, tako da mislim da će biti ok. Svaki put je izazov i svaki put je lepo i eto. Uvijek
uvek ima ta pozitivna trema što je dobro. Odgovornost, jel volite taj posao? Srećno! Hvala! Ovo je od Italije do Beograda. Najfiniji materijal, italijanski, i papir. Dobro. A sve sa ciljem da se dobro zabavimo, što Tamara treba da nauči, da ne misli da je moda nešto specijalno. Moda je zabava. I ako nam je zabavno, samo je tad dobro. Fan. Jesi ti potpisao donorsku karticu? Ne. A ćeš? Ne znam, nisam siguran. Nisi još razmislio o tome? Ne, razmišljao sam puno o tome i baš kad sam davao intervju malo pre, to je odluka koja se ne donosi sad, niti zbog popularnosti, niti zbog toga što treba da se kaže. Bitna su ubeđenja i bitna su verovanja i da, verujem da bi to nekome koristilo i ja bih voleo da moj organ nekome koristi, ali postoji tu još nešto, ne zbog toga što sam sebičan, egoista, a možda i zbog nekih budućih i možda jesu. Dobro, a reci ti meni koliko ti puta u toku dana kažeš volim te, a koliko puta čuješ, je li dobra ta proporcija? Da ti kažem, kad bi imao kome, a imam, mada mi se ne da uvek da mogu, mogao bih 1000 puta da kažem volim te, ne volim da mi neko to govori, mogu da čujem, ali ja mogu da kažem kad se probudim, pa koliko ti treba, koliko mi daš. Ti to voliš. Opijum za mase. Opijum za mase, da. Danica Maksimović, opijum za mase. Može i tako. Danice, dobar je. Uvijek imaš dobre parfeme. Pitam se kako, odakle. To je velika misterija koju nećemo ovom prilikom rešiti. Nećemo nikad. Danice, da li ste razmišljali o donatorstvu, da li ste možda potpisali karticu? Nisam potpisala, sam razmišljala. I? I to ću da uradim vrlo brzo. Mislim da je to nešto što zaista trebalo bi da bude progresivno u svetu i da pomognemo gde god možemo, kako god, jel? Čovek mora sam da odlučuje o svom životu, tako da ću ja da odlučim sama. I to će da se desi. Imam pravo na to. Tako je. Tako je. A reci mi, Danice, koliko puta u toku dana kažeš volim te, koliko puta čuješ volim te, kakva je statistika, je li proporcionalno? Pa kod mene da. Ja šaljem i odašiljem ljubav i dobijam ljubav i zaista je tako. Ja se ne plašim, ja sad kažem Luna, volim te, beskrajno te, obožavam te i ovog momka što slika i sve vas koji gledate. Zato što je to, eto, sad mi zaigralo srce. Znači, to je neki adrenalin koji nosimo i koji nam treba i neophodan je da funkcionišemo uopšte u životu. Nema veze koji je posao u pitanju, mislim, koja profesija. Sve profesije su ili manje, što ja kažem, manje teške kad voliš što radiš, a neke su malo više teže od onoga što kad je u pitanju nešto što ne voliš. Ali potrudite se da zavolite svoju profesiju da bi vam bilo lakše u životu. Eto, to preporučujem. Kreacija Ljiljane Joksović. Da. Ja se nadam da ću ja to da iznesem. A ko će ako nećeš ti? Danice, hvala puno. I za kraj, molim te, samo mi reci, crvena, kada želiš da obučeš crveno, koja je to prilika? Pa to kad hoću malo da šoknem, da zasenim. Pa da, ja volim i zelenu, volim i crnu, ali crvena kad vrišti, brate mili, to onda svi vide. To je ono ole, ole. Evo ih. I žensko i muško, svi to vole da vide. A što baš crveno? Pa baš zato što treba. Igore, reci mi, molim te, da li si potpisao donorsku karticu? Nisam. Jesi razmišljao o tome? Jesam. I? Šta te muči? Ne muči me ništa, prosto mislim da sam bio pogrešno i nedovoljno informisan. Mislim da ljudi to doživljavaju fatalno kao da će iza ćoška neko da im izvadi bubreg, a to nije tema. Ukoliko se budu nešto bolje informisali, to zaista može da bude jedan fantastično human čin. U onog trenutka, pošto su nam rekli da mora da se desi ono nešto, nećemo reći ta 4 slova, kada se to desi možda bi taj neka donorska kartica stvarno nekom spasla život.
tako da potpisnik sam. Ti kao fashion guru i kao neko ko jako dobro razume jezik mode, crvena ti je asocijacija na šta? Crvena je najpre asocijacija na strast, makoliko banalno zvučala. Ali ja bih rekao na strast u stvaranju. Jer ako povučete kao kreativac crvenom četkicom ili crvenim flomasterom, postoji neka posebna energija u tom crtačkom smislu. U stvaralačkom posle svaka haljina ima neki svoj život, ali meni je crvena taj moment kad kaže podvuci crvenom, ili ako se sećamo iz osnovne škole, napisala je crvenom da se roditelji jave. Znači, postoji ta strast u smislu odmah reći roditeljima i strast u smislu da je stvarno stvaralačka boja. A koliko puta u toku dana kažeš volim te, a koliko puta čuješ volim te, pa je li to dobra statistika u tvom životu? Nažalost, ne toliko. Ne toliko. Moralo bi da je bude više, ali toliko smo svi u nekoj trci da neretko zaboravimo da jedna takva reč može da znači jako mnogo. Aleksandra Janković, čija je ovo kreacija? Valentina Obradović. Ljubim te u to srce. Koliko puta dnevno kažem volim te? Oko 1000 puta. Oko 1000. Čujem, pa čini mi se nijednom. To nije tužno, samo ne čujem. Bezobrazno. Točno je. Ovo je Igora Todorovića kreacija, izuzetna. Zaista izuzetna. I ono što je divno, zaista je humanost u modi i divno je to što ćemo moći da potpišemo donorske kartice, svi vi koji želite, nemojte časiti časa, to je jednostavno, plemenito, ne samo da nas kvalifikuje da damo svoj organ jednog dana, nego nas kvalifikuje i da primimo nečiji organ ako, ne daj Bože, bude bilo potrebno. Znači, osnovna stvar i svih ovih dobrih ljudi koji su svoje kreacije dali, zapravo služi tome da uverimo ljude da mi možemo da budemo dobri, humani, i da produžimo život. Šta vas najčešće pitaju sad kad već znaju da ste vi lice kampanje? Šta vas pitaju najčešće? Koje su to pitanja? Koje su to nedoumice koje ljudi imaju u vezi donatorstva? Mislim da se plaše da će ih neko juriti po ulicama i otimati im organe. Znate, prosto su naše iskustva ratna bila teška i moguće da iz toga postoji strah, da ne osjećaju se sigurnima, ali kad pogledate ne osjećamo se sigurnima nigde u svetu ovom, a sa druge strane opet živimo. No, sa svešću o tome da nekome jednoga dana, kad se naš život prirodno završi, možemo da pomognemo, ma za mrvu da bude bolje, ma za mesec ili dva, zaista je bitno da ljudi steknu sigurnost da je to prosto jedan čin moralni. Nijedna crkva ne zabranjuje to da damo svoj organ onda kada se naš prirodni vek završi. Možda će zaista nekome nešto, možda samo moja mrežnjača, moći nekome da vrati vid. Sa tom svešću ja koračam slobodno i trudim se da samo lepotom hranim svoje oči. Divni ste, Tanja, i za kraj moram da vas pitam koliko često čujete dnevno volim te, a koliko puta kažete? Kakva je statistika? Pa ja često govorim o ljubavi i trudim se zaista da to i pokažem. Ređe mi se govori da me se voli, ređe. Prosto zato što deci je to smor. Roditelji mi često govore volim te. Moja sestra mi govori volim te. A prijatelji samo kad moraju.
U stvari, koleginice veoma često. Mi vas volimo. Hvala vam što postojite. Zahvaljujemo se Hemofarm fondaciji. Potražite štand Uprave za biomedicinu i informišite se o donatorstvu. Slavimo i volimo život svakoga dana snažno. Do sledeće epizode pišite, šaljite komentare, predloge na Talija YouTube stranici kao i na Facebook stranicu Talije. I subscribe! U sledećoj epizodi upoznaćete žene sa petljom. O da! Hvala!